Ljeto, ugrijalo, kiša, sparno, svašta nešto, dragi moji, a evo, šta drugo da naša mladež i starež radi nego da ode na more. U našoj maloj žlibini postoji jedna jako zanimljiva turistička ponuda koja nam nudi jednodnevne izlete u Tučepe. Šiškić Bus and Sons Company organizira svaki dan put na more, da se malo mi Hercegovci okupamo i u tom moru, naučimo plivati, šta ja znam, svašta nešto, šta već treba se naučiti tu. A ekipa iz Jozne Jazbine je dobro promotrila taj prijedlog i odlučila pridružiti se jednoj takvoj akciji da osjeti sve čari i draži tog na veliko hvaljnog mora, jer svi koji se vrate od tamo imaju gadne priče, ono, te bilo je ovako, te radili ovo, te radili ono, a mi vi šta ćemo mi raditi. Zdravo, ima ti mi sa pane, da bi ja 20 maraka na Čehin. Da bi ja 20 maraka na Čehin, kontan da odijemo na mora, podan, a? Kako je Čehin, zdravo, ja, kako na Čehin? Da nije ti, šta, kako? Bola na Evropsku, prvi stavio na Čehin, proti švamba. Ja nisam na Čehin, kako? Da nisi kako Čehin, po dempo koji je ono žu, žu, pa da nisi opet 20 maraka to, kazeta je to, video to. Na Čehin mogu sam bolest, kako dobit nije vezi, dobio bolest, stavio na Čehin, dobio 20 maraka. Pa reci mi, braću, šta, kako, koliko, koliko je put, šta, ta, ima u tebe 20 maraka, mogu ja prosuti još 6, pa šta ćemo, kako ćemo? Ima bala u autobus, uđemo i onaj, koliko je karta, ne znam, nija, 5-6 maraka možda. I ona, idemo na podane, 10 maraka, najdana na podane, možda 5 maraka. Ja to ono što Šiškić organizira. Ne znam jako. Pa Šiškić je zderi rođak. Zderi rođak. Znaš, možda to da Šiškić zderi rođak. Da će nam džabe put dole samo da mi sponzoriramo pare. Znaš, treba zderu zlat. Ljudi! Ali piva je dobra bila s njima zajedno, a? Jesi li vidio možda ono, ne mogu oni popit koliko mi moramo platit? Tu nas je djava jednio. Ja, ali dobro je sad to. Je ugrijalo ovo, brate. Ne mogu ovo. Evo vidiš na meni ovaj, evo jesu skinuo sam ovaj dugi donji veš, ali opet ono je vruće na me. Vruće, brate, ne mogu ja ništa. Ona će s nama na more, ne tvoj, ne tu. Na moj račun na more. Ne, još samo na more, ja izdravo idem, ona samo da nam ti središ, ona je prevoz. Kako prijevoz da vam ja sredim, ide što je mene ekstrača, ide su mi tablane Herceg Bosne na rekordu. Banani, tvoj rođak vozi autobus, prevoz more. Ko? Onaj! Htio sa njim, niš, ni dobar dan više ne bi rekao. Aj, banan, imao mi, no, pa najveći. Imao mi za podana sredna, ti još za podana, pa da idemo na šta dan. A kako, ne mogu ja, sa njim, nije mi on dobar, nismo dobri nas, već ima već duže vremena, onaj, zajebo njegov čača mogu, onaj, za ledinu ono gore, znaš. Imaš ti za podana, ja i zdravo idemo, ujutra, sutra. Ma imam ja par, ali, ne znam, evo. Samo da stani malo, žele, da ti ja nešto kažem. Ajde, reci. Lako, posle vas dvojica, od dva brata, od dva banda dica, ja da ti nešto kažem. Mali Blek mi ne zna plivat. Ja. Sutra mu može to biti zatrebat. Možemo glavu spasti. Tako, yeah. Ajmo mi otići. Neka vi ne pričate, neka ste u zavadi. Ajmo otići rad blehe malo. Aha, ima li dole ono... Ja dole ono ima ovaj... Ima u njeg 20 maraka. Ja, ima dole... Ima dole ono i oni... Kako se ono zove? Dušeka. Oni... I Mišića. I Mišića ima oni... I Šlaufa. Šlapi oni. Ma... Šlampioni! Ja ću ti izi... Znaš ono kaže, šlampioni, nije? Škampi jebe mu! A škampi, ma ja nešto je, tako ja! Ja ću ti izi sve! Sve, Manel! Samo ti izi! Ajde ću reći ja njemu, ajde! Slušaj, godinja. Zovni Šiškića! I reci mu, iđemo ja, moj kolega, zdrava, i ne ti jak bleha! Ja! Reci mu da bleha ne zna plivat, možda će nam popuzdat! Ja, možda... Sredi to, ujutru kod mjesne zajednice se nalazimo svi! Ja vam ujutru kreće, aj dobro, ujutru kreće, aj ide, aj odmah to, aj.
I eto ga tako, nakon što se naši dečki odlučili, to jest dogovorili kako da organiziraju, to jest izorganiziraju cijelu situaciju oko puta u Tučepe, jutro. E šta da džavo, ti... Morgan Zdena, Morgan! Zdena, džavo, sad ne tebe imamo more, šta si me dan ovako digao, zoveš me, cijelo jutro me zoveš. Šuti, da znaš šta je pitanje, ti si najveći belaj, naveo si me da uzmem ovaj mobitel i ovaj, i sad me se cijelo vrijeme me zoveš. Mazlu me, šuti, bit će ispit će pojit. Ja, aj, slušaj, mali bleh, ja ne znam plivat, jel tako bleh? Aj, spava, pusti ga, vidiš da spava, on je sinoć dempo, ta nije kao ti. Jes, ali s desnom rukom dempo, slušaj da skažem, žujem do pobjede, prognoziran rezultat je svoj, evako, to je reklamna igra, službeni sponsor Hrvatske nogometne reprezentacije, a nije to bitno, mi idemo na more, slušaj. Jesmo ti sredio karte? Ja te ništa ne razumijem šta prije, ajde nastavite. A čitam reklame sa autobusa, kod nije? Jesi sredio te karte? Jesam, evo ovdje imam onaj... Ja rođak rekao sa trojica. Vas trojica je rekao, nema problema, evo. Bleha, spavaš li? Nisam. Bleha, malo spava, nema veze. Slučaj, ti iš deruckane. Znači, ima u nas 25 maraka. Koliko ima u tebe? Imam ja 18. 25 i 18, to je 47. Je. Znači, moramo i popiti pojas. I moramo se i naučiti plivat. Molimo, sve molimo, ajde. Vidiš ovu žutu torbu dreča, je boje. Mene, ima Slavuf i Dušek. Vidiš ovu žutu torbu dreča, je boje. E tu smo spisali Dušek, Mišiniće i sve što nam treba. Ja. Ja mislim da to više tebi treba kad smo onda bili u Manjcu. Ono, umali se nisu dušu na onom bazenu. Ono je bazen, ali ovo je more. Umor i ugusto. Umor i ugusto, a najzir bogat na bazenu. Šta je ugusto? Bazen Mirova ima. Slušaj, ovo zdermi je! Moj bleha, nećeš ti ništa, vidit ćeš ti šta ima, aj! Zdera! Otaki put, prvi put, reći! Zdera! Hoće li te, sam malo, Blegimire! Evo dok malo dvojnog cije popijem. Gde? Blegimire, hoće li te sviku naučit plivat? Meni. Kako smo se dogovorili? Jedno čekamo da naučimo plivat. Ampak zamak, lijevom rukom ampak zamak, lijevom rukom. I znači opušteno samo. Hoću na prvo da žabski naučim, pa manaski, onda muški. Evo ni oči, oni kraulu, onda da kraulu. Znači, slobodni stil, oči. Štera, ti znaš samo Čukeći ili? Ne znam ja sve, nego slušaj ti bleha, pusti njega, liva, desna, gori, doli, nego ban ti se dovezani češkinja, one vole takve momke ko što sti, koji se pravilno da ne znaju ništa, ovo ono, pa haj, hop, vamo tamo ima onda, nema tamo buseva, tamo ima iza skamenja, oni veliki, uglavnom, velje se tako, pustimo zdravo, sam, eno vi vidiš ga veja tamo, eno odmah tamo veja, nešto, viš tako gleda. Ja se mene ne pravi, nego ja ne znam. A ja volim češkinje, pa da me počnu malo poneđi. To je momčina, tako i treba. Ja volim češkinje, Evo zdravije, ne pusti. Češkinje. Nema njemu ništa govori. Stoje, ovo ćemo numar imalo, a? Aj! Blej Mire, spreman ti za potvrat akcije? Mene, nego već kupat će mi ona ima 100 godina, nešto, oni nema već pagi za sam. Vidio vas dana obuko Marine, Marin donji dio, glupane to ti od sestra je donji dio, pa vidio ti je sve u guzi cupalo. Tengice, a dobro mu stoji. Dobro ti stoji, a Boga mi neće ti nispas kako se pripile uzate. Ja. Jesu od tigraste? pričaj, pogledaj sebe, vi kako se nadeblja, pogledaj, vi kakav se. Upane zdena, ovo su za duboku vodu u mene. Ja, zato mi u duboku vodu. Pa ja znam, prije. Neš ti do kolina. Vidi u tebe, šta je to, spedo. Tu je spedo, hahahaha, glupane, taj se nosio prije 20 godina. Ja, pričaj ti šta to ti nosiš, šta si? Tjera, aj napuši mi mišiće, Veslav, ja, i ti imaš pluća. Imam ti, ja, dobro. Puši ovo, ne seri, ej. Ja, hajde. Pušimo ovo. Hajde. Puši ga imen, hahahaha. Ko će Dušek? Zdera će mi ga napušiti. Slušaj ti, Zdera, mogao bi ti da ostaneš ovdje. Znaš, mogao bi ti da ostaneš ovdje, ono. Vidio, pušite mišiće i napuši ga malo imen, ja. Malo ga napuši, moš mi ga napušit malo, a? Momci, ovaj, jeste li vi platili pristojbu za plažu? Koliko je para? To ovaj, 20 kuna poslije, koliko vas je? Zapiš tamo kad pođem, evo dok razminemo, cena ni umarkan. Nismo ti nije... Boga mi išli na pumpe, od pumpe, do pumpe, niđe kuna. Niđe da je, ko da je džava prokuta. Primao mi eura, imaš eura. Ne, sve umarkan. Samo ti zapiš, trebalo se, nije zdrava cicija. Nije beg zdrava, beg. Dobro, znaš šta je, kad dođem poslije nabljel ti para, bit će svašta. Ne boj si, bleha, tako, ne boj se ti. Nemoj si, evo mi ćemo mi ovdje malo, pa idemo tuče pe plimati. Ne znaš, ej, evo si mora kupat, daš mu uči plimati.
aj ti mi drži, mamo, ispod pauza, a ja ću na male ruke, mrno, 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 mrno. Ajte vas dvojica to, vrate, plivajte sve to, ja da malo nešto prigriz to vama ima. Ne, ti ništa prigriz. Ajde, bo... Ajde, bo... Ponili smo od kuće ran. Dobro, ja sam rekao da je dobro, da znam ovdje ljudi. Imamo, bo, u tebe 18 maraka, u nas 25, to je 40.000 maraka. Ajde, bo, razguli od mene. Nemoj mi po restorani nodat. Razguli od mene. Ne, bo, lahaj. Ja znam ovdje ljudi iz dobro. Nećeš. Na mene, Dela, vrčaj se. Na mene nije bilo... Dela, vrčaj se. Ajde, vrčaj se. Ajde, goni. Ajde, goni tamo, odela sa svojim rođom, naćemo dvojica pomalo pojesti, popiti ovdje. Sad smo jednako... Daj, vamo, pare, pare. Dobri odnosi. Daj, pare, vamo, pa idi. Vrčaj se, vamo, pa idi. Ja, malo... Nije, ja, a to stream s vama, pješke, jel? Zdera, e sad ti ozbiljno govorim. Ja? Odeš li od nas? Ja? Neš se nikad se crta ni snimat. Ja. Ne, ti bolje da bi to odeš od nas. Naputkat ćemo. Izbacivanče na to. Stani malo. Naputkat ćemo Moskvo Čuku, neće mi. Šta sam ja to odla? Ja ću ne, drž ga. Drž ga, Marki Čuku. Stani malo, šta sam ja to odla? Svaki put da vedete. Ma šta? Svaki put odla da vedete neki vama. Ne, mi bolam ti para, bani mi u restorani. Ja, neke iza miša dovedete sebi, a meni nikad ništa, ha? Imamo... Tako si nas iza sijalce prodao, haha! Ej! Ja. Imamo 12 pašteta, ja, 24. Vi samo sebi dempate, a meni ništa, ha? Jel? Evo ti pašteta, bolam. Sad ja... Pa kako ćeš ti dempat kad niš tune video stomaka, ima 12 godina? Vidiš je samo u gledalu, pa kako ćeš ti? Nema to veze. Ima veze. Nema veze, nije. Kako nema veze? Ma ja, da to se, to samo tako i kad ti misle. Kad si zadnji put dempo? Kad si zadnji put dempo? Eto, viš da se i ne sjećaš kad zadnji put dempo. Stani. Za Ilindan! Koje godine? Stani! Ajmo svi pare ovdje nastav da si zbrojimo koliko imamo. Vajdiš dena pare nastav da vidim koliko imaš. Koliko je to? 18! Čega? Evo, mala kavalja. Koliko je to eura? Ej, sad si mene našla pita, ja sad pretvaram eto. A koliko je? Evo, ovaj mali će mi njega će pitat. Mali, koliko je ona 18 maraka? 18 maraka ti je ona. Eura. Eura ti je to. Ne znam. Eto, vidiš, ti mali, nazaj ti mene. A koliko je to, kuna? Ne znam koliko je kuna ti je, stane. Ne znam, zaboravio sam i to. Moje. Eto, vidiš, zaboravio mali. Dera, ajmo svi, vadi pare tu na sunce. Za ne znam kuna, moraš dobiti, evo ti dvije paštete i to ti je do kraja ovog tjedna. E dobro, ovako, sljedeća epizodija je učenje plivanja. Inače, plivanje je jedna od vještina koja zahtjeva stvarno jednu smirenost, staloženost i sve ostalo, ali koja naravno, kad se usvoji, gotovo da se ne zaboravlja za cijeli život. Mi ovdje u ovoj našoj ekipi, stvari kako bi to otobali čekao u našoj momcadi, imamo par dobrih plivaca koji će naučiti ove naše ostale neplivače tom istome. Idemo vidjeti kako je to bilo. Vidiš dala kako se na leđima pliva, jes da mi ovaj kulen vidi, ja opet plivam na leđima. Ne plivaš glupane nego putaš. Ajde na vamo, dojde na vamo, ajmo na vamo, ajde bleha vamo. Ajde ruku. Ajde, da vidimo. Zdira, idemo blef, sad smo ula bacit, nek se ugrica, nek popije malo slanje vode, voda će isplat, ako se bude duše, ono mi za njim uskače. Ej, mi radjer vam, daj ruku vam. Indi ćemo, ja sučo da dobije malo boje. Dobćeš ti boje, imat ćeš kad dobćeš boje u licu, ićeš da, aj vamo na mol, da vidiš kako, pecaju ovi. Šta je to mol? To ti je ona zidna tamo što iđe pravo u more. Oj, neću ja tamo ne priznao, ja se bojim visine. Priznaj ono, ne bojem se, ne stipa se, samo da vidiš kako je uplis kolonđe. A stavam kupane. Ne stipa se, ne. Ti ćeš bila posta, dvojica, Evo, prije ćemo nas dvojica pas, ne znam, ovdje ti znaš. Zadra ti ruku, triki, vamo, ja za mnom, ajde, fino, ajde. Ja, mene, ja neću mi daleko. Eto, vidiš, evo vidiš, ajmo do kraja tamo, ajde. Bila, vidi vama, ima češki. Ja moram izraču. Imamo teški, ja ne znam, evo... Lipše s ovama, bale, najde bleha, daj. Nemojte me tamo na mol. Ajmo do krava, vidjer, jedan, jel duboko dole? Je, duboko, ja tu imam oni mali ribica. Babore, prikanci. Mantan se sad od visine, od dubine. Mantan se od visine i dubine. Puf! Glup! Pliva, jel da vidi ga? Glup! Plivaj, Begmire! Plivaj kako znaš! Maci nogama! Teć plivam, ali ste ne mi svićete na planu! Glup! Maci ušima!
Bec slauf, bec slauf! Zara, skači dole, vidiš da tamo ne ide! Bec tebi slauf! Plivaj prema nama, prema nama! Plivam prema dnu! Drži se, drži se! Drži se na, plivaj, rane! Nari! Mene, dođe, pomeri jedno! Dobro, vidi ga, volam, vidi ga, zara, pliva, pliva ako... Vidi ga zove plivako, naš je Bogdan Milošević. Zdrava! Zdrava, vidi ga, sad ne izlazi više iz vode, pogledaj ga, vidi. Evo, nema ga već 20 minuta, Gdje je uronio? Šta je ovo malo prije naučio plivat, evo već je ronio 20 minuta. Ja, šta je ovo? Ja sam čuo, ima onaj, tamo iz Šibenika, onaj čovjek, onaj, uleti, ja sam to vidio na televiziji, uleti duboko u vodu, ne izliče iz nje, možda i on tako isto. Glup, grč me uvetio, grč me uvetio! Ja sam ti rekao da ređeš tamo ima grčeva, mazlu me jedan! Baci slumf, baci mi slumf! Baci ću ti mišiće! Bleha, bleha pliva vamo, žele razvario paštetu, kani se pučne! To je što daš već, daj baca tamo, ja sam već to pojelo sve. Eto ga, dragi moji, i tako vam je to. Izlet u tučepe, jedna od predivnih stvari u kojima možete naučiti sve. Za sad naši junaci bavili se samo nekim baznim disciplinama, takozvanim učenjem plivanja, a posle će naravno početi galebarstvo i sve ostale, i sve čehinjarstvo, i slovačstvo, i sve ostale discipline koje idu naravno uz more. Ovo je bio samo početak, a nastavci slijede. Hvala lijepa, slušajte nas ponovno sljedeći put.